Kaj ljudi, evo konačno je stigla ova toliko najavljivana subota. Ne ulazim u zadrugu večeras, ali želim da vam pokažem šta se dešava i gde se ja trenutno nalazim. Večeras ću provesti dan u ovoj prelepoj vili na Dedinju. I otkriću vam šta se zaista dešava večeras. Ajde da krenemo unutra. Da otvorimo ovu zlatnu kvaku. Prvo gde ću ući, ući ću u kuhinju. Ovde se sprema neka hranica. A sada da vidimo šta se nalazi u frižideru za našu zabavu. To je ostatak suhomesnatog jer je sve spremljeno. Coca-Cola Zero jer su svi na dijeti. Sokić je naranđe za moju gospođicu koju ih upravo krade. Mislim su ove neki Republik šampanjci, malo pre sam tako pročitala. Da, to su moje šampanjci. Hoćeš da piješ šampanjac? Aha. E pa ne možeš da ga piješ? Hvala. I koktice i sokići. Nastavićemo razgledanje kuće dalje. A koji smo povodom ovde? Ovde smo povodom rođendana moje majke. Mislim jedno šestor, sedmor ljudi, najbliže. Ništa preveliko. Krenemo u razgledanje kuće. Da li vas zanima kako izgleda kuća? Penjem svojim zlatnim stepenicama i dolazimo do moje mame koja je pripremila jedan poklon za mene i za našeg dragog bebana. A beba je dobila svoje, izvoli. Hvala ti. Moram da ti kažem da je ova vila mnogo lepa. Da. Da ne možemo da zavirimo u tvoj... Opa, šta je ovo? Prvo smo ušli u spavaću sobu moje mame, koja je barem duplo veća od moje spavaće sobe. I pogledat ćemo šta to ona ovde krije. Ovo je haljina koju će ona obući večeras, koju vi imate specijalnu priliku da vidite od neke specijalne dizajnerke sa Kosova, ja mislim da je. Jeste Dona Matoši. Od Dona Matoši. Ima si Jelena Krleuša kod nje. Ove, ali ne zbog toga, nego zato što žena ima nesvakidašnje kreacije i specijalno za mene je sašila za moj rođendan jednu haljinu. Lijep, prelepo. A šta nam je ovde? Sada ćemo preći da vidimo ko nam je to bio to je sve i šta sam ja to donala moja mami za poklon. Imamo ove savršene zalogajtice, ima čokoladice nekih čuda, ovdje je nešto bilo pa su ga izvadili, sad šta ne znam. Ovo svi su neki kolačići, Meg je pola pojela naravno, da malo prislužila sa tim. I da su kanova mi kolače jer stiže osoba koja nema da će se priljepiti. I evo ga, stiže peca, svi žene čekajte da ga vidite. Da ga malo sada zoomiramo da budete 100% sigurni da je to on. Sin je jako srećen jer mu je stigao tatica. A i do malo pre to ovako izgleda. Koliko te vole deca? Dok nije došao tata. Je li? Od 1 do 10. Koliko ga voliš, ljubavi? Sad će mama da te spasi. Ovo je skroman buketić za taš, tu ostatak poklona nećete mi naravno priliku da vidite što se Petra tiče. Pa da nastavimo sa razgledanjem kuće, nekako kada se spuštam sve niže i niže, postaje sve toplije i toplije. Ja ne znam gde sad idem, ali moram kažem da postaje jako, jako vruće. I da mi se ta toplota dopada. Evo neka sprava za vespanje, tu spravu ćemo zaobići u širokom luku. Hvala što pratite kanal.
Mi smo Sandra i Kassandra, sestre prezentacije. Došlo je vrijeme da duvamo svećice. Pari, kako ćeš? Tu je da opačke stavljaš. Ne, ako moram na pijacice. Pa na opačke stavljaš. Ne, sad je da. Ne, on voli to namjerno da bude u centru pažnje. Ajde, Ljubo. Ne traje dugo. Čekaj, ne traje dugo. Ljubo, stani ispred. Zamatit će nas. Tamo. Ajde, reži gore. 3, 4, sad. Srećan rođendan. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj ljubi rođendan. Živjela i srećna nam bila. Živjela i srećna nam bila. Ajmo želju zamisli. Reci mi želju. Bravo! Gagi dekorator. Molim vas, ovdje mu ovisi život ovom biznisu. Pa ne, ima ljudi koji su se potrudili za sve ovo. Pa na primjer ja. Ali naravno ništa sečenje torte, djeca će morati sačekati dok se sve ovo lepo ne islika. Svi su se opustili, sve je krenulo da kušale i oni koji su pričali i oni koji nisu pričali su večeras propričali. Ja ovu sezonu pauziram, tako da nisam ulazi. Može se drugo. Gde ste? Pati ti pijama. Baby, nemoj me snimaš iz ovoga, Ljubo Morko. Pa, moramo. A lep si mi. Uvek. Hajde, dođi svite, moje se. Niko ne me energio ponikad se snima. Gagijev styling, ja sam snimila. Styling sam snimila, ali ja bi ipak da snimim. Ne, pa naravno, mislim. Ove papuče koje su obeležile večer. Koliko, Stefane, reci nam. Koliko koštaju te papuče? Peca mi je rekao 500 eura na rasprodaji, ja... Ne, Peca je rekao da su polovne 500 eura. To je rekao, da. Pa dobro, i ti si koliko kupio polovne. Dobro, snimi Dragana, nemoj me sprdeš, Dragana, znaš da to ne radi. Ja volim samo skupo, ne se jebavaj, ajde, sipaj mi malo vina i kisele. Ajde, pa nema to. Sad za kadu, pa nemoj me ponižavaš u družu da gleda da pomisli u Banja Luci da kaže, tamo da sam jeftin, ajde. U Banja Luci bijeljeni. I po to je 30 km, ajde. Ne, 0,5. Ima da se pravda, kako kaže Alex, ajde, malo sam i ja sam. Ne možemo iste pore, brate, ponavljati. Ne. Ovo je kraj. Gasimo, čao. Neko se zajebava, neko jede, neko pije, ja moram da pravim dohranu, šta je, to je. Ne majka biti lako, majka bi bio svako, jedna je majka. Žurka je prošla mnogo bolje nego i očekivano. Svi smo zadovoljni, ja ostajem da din na mojom bebu, moja bebi se ne spava uopšte pola do ovoj truje, a on je totalno razbeđen. Subscribeujte me i šerujte ovaj video i vidjet ćemo šta ćemo i kako ćemo. Ćao! Yeah.